Slobodane, krenulo je predivno. Ima mi veliko broj dece, što je dobro. Programi su kakvi, kako ćete raditi? Vidim da ima različitih uzrasta. Tako je, tako je. Veliki broj dece, nismo se nadali o velikom broju. Prošle godine je bio rekord 70 u jednom terminu, sada je čak smo izbrojali 102. Veliki broj, pokušat ćemo da nađemo neki dodatni termin da se podele deca. Uglavnom, pokušavamo malo samo da dotaknemo neku gimnastiku, uglavnom pokušavamo da decu što više zabavimo, jer je teško učiti nešto konkretnije na ovim časovima, ali deci vidimo da se sviđa, tako da vidjet ćemo njihovo interesovanje, kako se sve to kreće, pa da naučimo i nešto konkretnije, ako je to moguće. A i različite su uzrasti. Tako, različite uzrast, više devojčica. Na ovom treningu dosta više za jedno 30-40%, ali generalno bitno je da su deca voljna i da rano ustaju, ona mora da ustanu 8 sati pošto je trening od 9, tako da sve u svemu mi smo prezadovoljni za prvi dan Božića. Od ponedjeljka termini će biti? Narednih dana od 9 do 10, tako da to je to. Samo taj termin? Samo taj termin za sada. Morat ćete to što je. Morat ćemo, inače bit će stvarno veliki problem. Predivno je, ovo je odlična zamisao. Jeste, odlična zamisao. Po sedmi put za redom Božićna škola u Pirotu, svaka čast, dosta programa ove godine, 3000 dece, ovo se stvarno ne pamti do sada, kako je na gimnastici, ja verujem da će na ostalim sportovima da bude i da deca što više se uključuju u fizičko vežbanje. Zapazit ćete i neke koji će možda biti pravi gimnastici. Ako ja već sam sad uspeo da vidim da deca, kako mi kažemo, treneri imaju kvasac za sport, tako da ima pečene dece, što je za gimnastiku izuzetno bitno, tako da će to narednih dana da se iskristališe i da uspemo da napravimo neku usku selekciju koliko je to moguće. Hvala i srećno. Hvala puno.